Kad bude... Eći mi ajde. E, pa pa. Aleks! E? Čuješ? Da, nisam čula. Ne, nisam, izvim. Može da se uda. Ali za mene. Opa, zodano me. Ali nisam ništa sigurno. Trebalo bi da vam zove da se neće neko da radi posao. Što će ja ti? Jel me vidiš kao svetliju? Moja. Kad sad se farbaš? Pa ne sad, pa tad. Aha, ja te znam kao se. A zašto? Meni je lepša kao crnka. I meni. Šta me smarate? I meni si isto. Okej, Miloše. Okej, Miloše. Vatreno, crveno. E, me znate crveno? Ali me znate, znaš me da, ti me znaš crveno. Ali crvena mi je top stajala. Nadam se ne plava neka. Bila sam i crvena. Ali nadam se ne plava sada. Kako misliš? Neka plava bi. Pa ja bih voljela u plavo. Ali mislim da će mi Gagi jebati mater uzdužu popreko. Da. Ostaće bez žene, ostaće bez kuće. Kako ide na pesmu? Denova. Dok ja vino pijem, gradom se šampuće. Gradom se šampuće. Ja sam zubor. Ja sam zubor, meni pali muzika. Pa ajde, kaži, ja ću zapevati. Nisam neki... Pevaj, Kačija, pevaj. Nisam neki vokal, ali mogu da prođem. Da, dobra su, dobra su. Imaš taj promuk, gledaj. Ajde, recite pesmu. Birajte pesmu. Tačno je, nisam bila cveće. Rastanak boleti te neće. Tačno je, grešila sam jako. Živeće ti bez mene lako. Tačno, nisam ja mala, na što to nikom ne bi priznala. Na što ja sam razbila. Ja sam se lepo upropastila. Tačno je. Da sam zbog nekad više popila. Da sam se s nekim drugim topila. I tvoje snove se potopila. Tačno je. Sa tobom nisam umela, sa tobom nisam uspela, jer sam te ludo volela. Tačno je da sam sebična, ponekad možda obična, ali zajedno priznaj mi, bila sam ti odlična. Za tvoje dane praktična, za bolje dane tragična, ali zajedno priznaj mi, bila sam ti odlična. Tamo ja idem na cigaru. Pa jok nego ovde. Idem na cigaru, ja tamo nek se ugreš, šapić. Menci, fenci, nova frizurica. Tamo ne gledam ja na cigaru. Ajmo, jednu nogu. Gde si, gde ti paljač? Delila, gde je paljač? Ona sam rekao, ja radim pedikir. A nemoj te mislila na trepavice. Da mi Miloš stavi parafinsku zvonu za ilo. Sređujem poslu, čisto kao usput. Ja ne rekao, ne, ja sam. Ja sam Kerstin, zove Danija. Baš to lepe. On će dolaziti. Zove će se Taras Hair. Dalila ima svoju frizu, imam ja svoju. Da. Najpolje njega pitaj, da svi na trepavice pitaju. Ne rade se, da je to svoje. Ne? Kako to? Šta? Mnogo vremena. Čekaj da se završi. Mnogo vremena. A sledeće nedelje radimo da radimo, da se korekcije. A koliko je na pilate, kako je što? Evo, suši. I ukis. Ne, da srbim dva pilke, kako je dobiš? Ajde, ajde, ajde. Pa nema cena, ali recimo da uzemo nekao deklaracija ruku,
Tu ću i duši sam. Da sam jedna ne mogu, znači ovaj žele prijačenje, ali uništa. Moram. A prepo mi je. Znači puna košulja. Vidi ti koliko je to sve. Prepo me je 400. Dobro. Šta, uz moje kazu je bilo sigurno. E, moje je bilo na izlaze za šor. Moje je sve naše. Bilo je recimo bilo šta. Ja ne pijem kafu, tako da... Ali dobro, to je što. Niko ne pije zlatne. Da, ja. Sve su borke, sve su naše. Šta? Čuješ ti, Jocko? Depilacija i duši sternice. Ne znam kako vi izdržavate. Depilacija. Ma kako izdržavate? Kazuka i tepun. Zombi što hodaju. To je 700 dinara.